Nije slučajno pred ovo prelistavanje išao jedan od aforizama Duška Radovića njegovim glasom čitan, zato što je naš sagovornik imao tu privilegiju da ga sreće, da sa njim razgovara, radeći i sam punih 10 godina ovde na Studiju B. Tada, od 76. do 85. samo na radiju. Košarkaški trener Boško Đokić, dobro jutro. Dobro jutro. I naš Dragan Popović, dobro jutro. Sjajno, najavno. Misliš? Zavisno, ja... Boško je toliko jako ime, ne samo što se Studija B tiče i košarke, već idemo i malo dalje tokom emisije ćemo vidjeti koliko on i ovo novinarstvo se snalazi bolje od mnogih etabliranih novinara sportskih. Pa upravo. Kako je izgledalo raditi tih 70-ih, 80-ih na Studiju B? Mnogi to smatraju zlatnim dobom, ali vi znate i drugu stranu medalje. Jeste, nikad nije bilo lako. Sjajno bilo, sjajno, da ne bude samo što je čovjek stariji pa se posjeća tih nekih vremena, sjajno bilo sa masa izvanrednih novinara. U to vreme živi program nije baš puno išao, da ne elaborira već dalje, nego glavno Studio B, i to je jedna od moje tri neke škole života koje mogu da kažem sjajno. Setim svega i tih imena koje su bila, mnogih više imena. Duško Radović je, recimo, ja sam obično radio noću, pošto sam radio i košarku i sve to, i ujutro će kad Duško dolazi oko pet. Na kraju krajeva i po sadržaju tadašnjih njegovih, koliko je to prošlo, 30 i nešto godina, tih emisija, vidi se da bi aktualno išao ispred svega i da je jednostavno bio genijalan, to se ne ponavlja, taj način novinarstva se ne ponavlja. Kao da je za današnje vreme pisano sve ovo što on ima. Da, upravo to. Sećate vremena kad je bio oteran, kad je, kažu oni koji ga znaju, umro od muke, kad je bilo sukoba sa komunističkom partijom? Jeste. Onda je posebno neki period i onda je tu dolazio i videlo se i po njemu i Draganu Markoviću koji je tad bio, posebno da je to jedna druga faz. Jeste, borio se protiv vražnih špara, ali je to... U to vreme je to baš bilo. Borio se i sad, evo, izborio se svojim mislima i onim što pamtim i dan danas. Nego Boško, Studio B je takva tema gde bi trebalo da koštuješ jedno par sati. Ovo je nešto kraća verzija, ovo prelistavanje, a znamo, Sanje i ja, da je večeras derbi košarkaški, Partizan i Zvezda igraju, prvu utakmicu ovoj sezoni u ABA ligi. Znamo da si kolumnista danas, a šta to znači? Čovjek koji komentariše neke stvari, pišući onako najobjektivnije, da ne bude zato što si ovde, nego zaista ja takve komentare retko viđam po našim ovim pisanim medijima, pa kad je već tako i trebalo bi neko objektivno da bude gost na nekoj Zvezdi iz Partizana, bilo bi malo tako degute, besmisleno je da nekoga zovem iz jednog od ta dva kluba pred derbi, pa evo Boško, šta je za tebe derbi ove godine 2017. Šta to možeš da nam poručiš da obični smrtnici ne vide iza leđa i šta u principu danas predstavlja Zvezda i Partizan? Da, hvala ti Popi po svoje tvoje najave. Verovatno neću raditi. Možeš da kažeš da ili ne, da ili ne, pa idemo dalje. Šalim se. Derbi jeste jedna specifika, mislim da je 257 ili tako neka brojka, što je stvarno teško doći do toga. Ne moraju da budu te brojke najvažnije. On se dosta promenio, to prvo da kažem ukratko. Dosta se promenio iz nekog vremena kad sam ja to pratio, ali boga mi, ja sam u košarci nešto kao neki igračić, kao dečak bio tu jedno 52-3 godine, znači to u principu ozbiljnije ili ne prati. Promenilo se, ono što se meni najmanje sviđa, promenilo se da je samo jedna publika, samo publika domaćina. Večera će biti samo publika Partizana, što već gubi na draži, gubi na nekom ambijentu, nekom događaju. To je bio događaj, ranije je to bio kao praznik. Što se kaže, očevi su spreme se posebno, pa uzmu dete za ruku i povedu. Danas to ne izvodili iz više razloga. Da li imaš neko rešenje ili misliš da to treba prepustiti ovakvom stanju? Ja mislim da je vreme. Jedno vreme jesu bile učestale te sukobi, što u samoj hali, što na prilazu, što posle. I to je baš uzeto i to sam potpuno sigurno da može da se reši, ali mislim da je vreme da počne se priča o tome, da se ponovo vrati institucija jedna i druga publika. Drugo,
na tom derbiju uvek ima ta grupa tih publike koja je ostra. Znači, tu je taj izraz preko neke mere navija za svoj klub, ne bi reći neka sredstva, i onda ona automatski sprečava dolazak nekih običnih ljudi koji vole to i tako dalje. Tako da se to pretvorio. Drugo, sama igra je puno, da ne ulazim sad u analizu i strukturu igre i načina igre. Može samo ono što se timova trenutno tiče da... I pravila, tako da je drugačiji ovaj danas derbi. Trenutno, drugo, mnogo je veći, ranije je derbi Vukošta još jedan doktor, bilo je manje stranih igrača, zato što je bilo više naših boljih igrača. Tako da su nosioci derbija bilo, dešavalo se da po 7-8 reprezentativaca igra u jednom i drugom timu. Danas toga nema, ima sporadično nekih, i osnova su strani igrači koji tu igra. Eto, to su neke karakteristike. Što se tiče timova i trenutne situacije, tu su negde pata karti i rezultatski, gde imaju po četiri pobjede i dva poraza oba tima. I način igre im je tu negde. Znači, Zvezda igra nešto lošije, niko nije očekivao ipak dva poraza u šest utakmica, a Partizan nešto bolje u odnosu na taj početak. To znači da će posle sedmog kola neki od dva tima imati tri poraza, što nije prijatno. Partizan je domaćin, ako želiš neku moju, možda tu neku... Ono, oko dešavanja na terenu, Partizan je domaćin. Zato što je svaka rečenica neophodna. Na kraju kada pitaću te i za ono što je list danas, ajde na neki način svoj list objavio, Veličkovića i Antića, je li to asocijacija nešto, predviđanje ili stice okolnosti da baš njih dvojice stave? Čini mi se da neko s namerom stavio baš njih dvojice. Moguće, mada njihov duel je... poluizvesno, što se kaže. Antić možda igra na poziciji 4 i 5, Veličković samo na poziciji 4, ali njihov značaj za ekipu. Tu si u pravu. Jednu i drugu. Malo pre sam pokazala. Kao da u njima traži možda i... To je krucijalno. Ono što sam rekao, na spoljnim pozicijama uglavnom igraju strani igrači i oni koji nemaju taj osjećaj, oni ipak, što se kaže, profesionalno odrađuju, nemaju taj osjećaj. Novica Veličković je zaista legenda Partizana. Tu je dugo, osvaje mnogo titula i tako dalje. Za ovaj tim sve vezuje... Partizana vezuje se ime Novice Veličkovića, a Pero Antić je već bio i na ovim šire prostorima. On je tu sigurno, uopšte u obje ekipe, to je sigurno igrač sa najvećim rejtingom, daleko najvećim rejtingom, i on može da doprinese. I sama ta asocijacija, znači da od njih dvojice puno stvari zavisi danas na terenu. Te ti naslovi tipa, pošto i pišete i znate koliko reč znači, kao što je ovaj sada, recimo, ponovo će da gori Pionir, pa moji igrači moraju da se napale, pa te jake reči koje podgrevaju strasti, jesu za igrače dobre ili loše? Jel skreću pažnju sa igre na neke druge stvari koje baš i nisu košarka, ili možda mogu da budu i stimulansi? To ja ne verujem da su neki stimulansi. Ne? Ne vredno sa neki veliki stimulans. Trener ima toliko pre toga i razgovora sa igračima i sastanaka i neko skautinga i dogovora da ti naslovi neće. Inače, ja nisam pristalica prejakih naslova uopšte, i danas u medijima vidim da često ima da ne idem neku drugu stranu, da se to malo preteruje. Mislim da ovi strani koji ima 5-6 oba tima, oni to ni ne čitaju, ni ne znaju u čemu je tome. Ovi stari iskusni su navikli na te stvari i tako da. Mislim da to ipak ide drugačije. Mislim ipak da je to više malo za publiku, za javnost i tako dalje. Oni, pretpostavljam, jer pripadam toj branši, na žalost ili sreće, čini mi se da neko ide s namerom da, kako kaže Sanja, da napali one koji dolaze na tu utakmicu, prate, ne shvatajući da je to jedan od načina vaspitavanja generacija koja će dolaziti na sportska dešavanja napaljenih, što mi se čini da jeste izraz onako malo kolokvijalni za ulicu, ali mislim da
ili se ja previše konzervativan, Boško? Nisi, nego si pogodio u tu neku suštinu, da se ne pravim sad ja puno pametan, da je neku sociološku analizu i tako dalje. To su sve strašno bitne stvari, pogotovo kod mladih ljudi koji upijaju i koji uče u tome. Mislim da ekstremno ili pozitivne ili teške reči ili negativne ne idu. Sve je nekako ovde, čini mi se, ili pod navodnicima, ili sahrana ili svadba. To znači, ako je sad ovo, onda je veselje sa pucanjem. Znači, to je sad derbi, napaljeni, idemo tamo i tako dalje. Ako se nešto loše desilo, onda kao da smo svi mrtvi, tako da je. Mora da se ima neka tu mera i može da bude negativno. Ono što si ti rekao, ne sviđa mi se previše sa nekim nabojem doći na utakmicu. Ipak je to samo jedna od utakmica. Na kraju krajeva, ljudi se izračunali, ima pedantik koji to pišu, da su oni igrali 257 puta, verovatno će 258 put, neće ništa biti tu i broj pobjeda verovatno išao na jednu i drugu stranu, kako se to kretalo, neće ništa. Ipak je to igra, što bi rekao Moka Slavnić. Nisam za to da se prečuti išta, ali nisam ni što Boško kaže, ne, pravimo od toga ili svadbu ili sahranu, misle ja sad. Mora da ima svoju meru, pogotovo pre utakmice. Drugo, to je tek sedmo kolo, nije to neko finale, polufinale, nešto se odlučuje za medalju, tako da ne treba preterivati. Kakve nam generacije sportista dolaze, Pop je našao dobar tekst u Politici, školski bazeni žive od izdavanja i onako ih imamo malo, ali svaki zakupac, na primjer, je u obavezi da organizuje besplatnu obuku plivanja za učenike škole koja izdaje to plivalište. I sad u Beogradu nabrojane škole koje imaju bazene, jedna na Čukarici, Filip Krajić Fića, osnovna škola Nikola Tesla u Rakovići, to su bazeni iz 60-ih, odnosno 70-ih godina, Branko Radičević, Đorđe Krstić, 20. oktobar, Laza Kostić i Kralj Petar I. Nemaju mnogi precizne podatke od kad su tu bazeni, niti koliko se izdaju. Šta nam se desilo sa sportom za decu, besplatnim sportom za decu? Neke naše generacije su samo birale na šta će. Tako je. A sad biramo da li možemo da platimo. Jeste. To je što bi rekao, to je pitanje za jednu veću emisiju. To je nevezano... Pa da prodržimo, Sanja, ili do sada? Bar 5 minuta. Da, to je nevezano krucijalno pitanje kad ste malo prepomenuo decu i razvoj mladih uopšte. Jer ja ću otići još malo dalje, pa par rečenica reći. Prva stvar je fizičko vaspitanje je ugašeno, ono ne postoji. Ne postoji. I sad da ne bi elaborirao zašto mislim, ja mislim da fizičko vaspitanje treba da se uvede svaki dan. Svaki dan. Svaki dan i naravno se uvede neki red, da to ne bude samo svaki dan. Sad da ne idem zašto i dalje. Ima nekih... Ima nekih... I to, i da se navika, da se ima neka obaveznost zbog kičme, kretanja, osnova sporta, motorike, razvoja i tako dalje. Kad kažu fizičko, ljudi misle sport, ma nije sport. Ne, to je sasvim druga priča u igri. To je neki deo koji može da ostane uvijek čisti, koji je neophodan svakom čoveku, bukvalno svakom čoveku, a sport, profesionalni i ostali, to je nešto što je sasvim drugo, o čemu ne bi previše elaborirao, jer milion stvari mi se ne sviđa. Znači, fizičko, ima ljudi koji misle, ja se slažem, da one države koje prve uvedu da je fizičko vaspitanje svaki dan, ja mislim, sad nemojte me držati za reč, recimo da Mađarska to ima i još neke države u okruženju, svaki dan fizičko vaspitanje. I to se, ljudi koji prate, verovatno se pokazalo da kroz 10-15 godina izlaze sve zdravije generacije, mobilnije i tako dalje, sposobnije za sve ostalo što ih čeka u životu. To je prvo. Drugo, uopšte oko sala i bazena, prvo oko sala, recimo, ja sam rođen i odrastao u paviljonima u Novom Beogradu, neki kraj koji najviše volim na svetu. Hoću da kažem paviljoni. I tamo ima škola, a bilo je prostora, tamo se mogu da, svaka škola mogla da ima koliko je tad bilo prostora, ja sam dosta mator. I oni su gradili, ne znam što su gradili tako male sale, onda kada je bilo prostora. Ja razumijem što u Beogradu, sad u centru grada, ne može se izgraditi hala, tu nema, može na sedmom spratu samo da se izgradi. Nema tu, oni su gradili prvo male sale, sale koje nisu imali dimenzije ni za košarku, znači ni 15, a kamoli za rukomet. A kamoli za rukomet u to vreme. A moglo je. Verovatno. Znači, to je prvi promašaj, a pogotovo sad sa bazenima, sa plivanjem, plivanje je taj neki bazični sport po meni koji svi moraju da prođu. Znači, da neko nauče da pliva danas, to je kao da piše. A mi se mučimo i sa tim stvarima. Tako da bi tu
Neko je naopako zasadio, e sad, šta je neopako, da čupamo sve pa da vratimo koren zemlji. I ono što je rečeno, sad sve treba da se plati, to je i znam i u košarci i u svemu, nekad je bilo i sad opet da ne idem dalje od košarke. Tako propada puno talenta. Govorim o košarci pre nego u plivanju, mada smo i plivanju imali povremeno. Jake sportiste u košarci. Da, mi da se ona Donovski se oprostila od bazena u rodnom Zrenjaninu. U košarci će manje biti, sa ovim metodom plaćanja će biti manje ašova. Jer nikad ne znamo da li će ašova se rodi kao što se rađe u nekom malom selu, da ima samo jedna osnovna škola i jedna škola i da li njegov otac može da plati 3, 5, 6 hiljada mesečno i može se desiti da ode neki drugi sport i tako dalje. Ako ima ikakav izbor uopšte, to je problem, zato što nam je pričao Arno Gujon, ono što važi za srpska sela na Kosovu, važi za srpska sela svuda, da ako imaju jednog čoveka koji vuče decu na šah, klavijer, odbojku, onda sva deca u selu samo time se bave. Nema izbora. Nema ko to da prepozna. Ako je nastavnik fizičkog darovit ili zainteresovan za jedan sport, svi su u tome. Svi drugi koji su talentovani za drugi sportove nemaju šanse da uspiju. Tako je siromaštvo veliko, nemaju nigde da se prevezu, a kamoli da im neko dolazi. Tako je ranije bilo, tako isto i ranije bilo, mada je što je izbor bio veći, morao da bude. Pa kudi kamo, da. Ali ako je nastavnik fizičko koji je vučen na jedan sport, to je bilo. Sad je sve se komercijalizovalo, tako da to po meni ne vuče baš na dobro. Pop vrlo često kritikuje taj takozvani gladijatorski sport. Je li tako? Naravno. Nemoj da ti ja pripričavam, reci sam. Pa sad opet imamo danas ova merenja. Koliko je Krajinović uspeo zato što se popeo na 33. mesto? Kad će Novak početi ponovo da igra? Forsiranje tih jakih individua, jakih po rezultatima i zaradi? Jeste. Je to sport? Ili je biznis? Ne, to nije sport. To je zloupotreba. To je biznis i uprošeno da kažem, kao i većina drugih stvari u životu, da kažem, u košarci, ona je bila igra i sport do pre 10, 15, 20 godina, ona je bila 80% sport i igra, a 20% možda interes neki lični ili klubski i tako dalje. Sad je obrnuto. To je 80% biznis i sa primesama i da ne idem sad baš predaleko. Samo u košarci ili u svim sportovima? Ja mislim u svim sportovima sa loptom. A govorim u košarci pošto je ona baš visok nivo i tu mora da uđe u sve te neke međunarodne svetske. Znači 80% po meni je to biznis i zabava i cirkus, a samo 20% ima igre. Same igre u osnovama. Uvek se postoje pitanje kako to promeniti ili zaustaviti ako je baš nešto pogubno. Ja nemam rešenje, samo znam da to, kako neki ciklusi idu, čas zlo, čas dobro, nadam se da će to ponovno se vrati, ako ne na 80% igre u sportu, bar na pola-pola, pa da ljudi ne idu tamo da znaju da je nešto unapred namešteno, recimo. Jasno, ima toga ovaj Evo, Boško je stariji, pa neka mi kaže. Da li ima nečega što je prethodno već odrađeno nekim ugovorima, jel da? Da. Ali ima i neke drugi stvari koje su isto produkt ovog modernog vremena. Znači, kladionicu, niko od nas nije izmislio kladionicu i u životu i u sportu. Paze se ljudi na sve tu, ali tako da, što kažu, da li ima toga, kad mi neko kaže, nije valjda se klade, pa niče na svakom koraku, niče u kladionice, da nema toga, one bi se gasila, ne, tako da ima premese svega toga, ali mislim da iz sadašnjeg razgovora, ono što ste vi popomenuli, znači bazeni, fizičko vaspitanje, to da je to osnovni preko toga delo, naravno, za 10-15 godina može to da se promeni. Tako. Da. To ide od ozbilja. Dođite nam opet pa da ne pričamo samo o košarci, nego da pričamo malo i o Studiju B. Znači, Bosko, nadam se poziv. 10 godina rada, da. Ovde je veliki kapital u sećanjima. Evo, ja obećam, Bosko, nadam se poziv i da to bude jedan prostor gde nećemo morati da meruckamo vreme i to. I da ne bude kad je derbi. Jer kad je derbi, onda je tema derbi. Hvala vam na poziv. Hvala vama mnogo što ste ponovo došli kod nas. Onaj koji je ovde bio pre nas, od 76. do 85. kao novinar, voditelj programa na radiju Studio B, košarkaški trener Boško Đokić i naš Dragan Popović, bili u prelistavanju. Hvala obojici.